U narednim minutima emisije bavimo se muzikom i satanizmom. Raspadom porodice, veštičarenjem, poništavanjem polova i đukom. A sve je počelo jednim naizgled neobaveznim pitanjem Milomira Marića. Ti gledao Euroviziju? Pa deca okrenu, pa sam eto, silom prilika. I pročitate na ovim portalima, meni je jasno zašto se ta manifestacija toliko promoviše. To je inače jedna nevažna, besmislena manifestacija. Pa evo, i ovo je primer te besmislene promocije Eurosonga. Gospodin Đuka bi sigurno radije govorio o bilo čemu drugom, ali satanski Marić nametnuo temu i Đuka šta će narednih pola sata. Prasi ti video. Pa ne, šta je suština? Prvo, huljenje na Boga, huljenje na hrišćanstvo, huljenje na Hrista. Znači, vi vidite u publici sa onim maskama djavolskim, sa rogovima, sa... Ma nisu to djavolski rogovi, to su bre ljudi i vikinzi. Znači, neće ko djavo ti uzme dušu, nego ko viking samo da te pokori, opljačka, spali, možda malo romantike, i opet opljačka i spali. Pa, delo je da je Đuka baš pažljivo ispratio ovo kad deca promene kanal. A kad deca hoće opet da promene nešto drugo, čekaj, sine, ne menjaj da vidi tata kako hule. Ja, kad sam video tog tipa iz Švajcarske, ja sam... Pobednika. Evo, moja supruga i tašta je bilo koja, bila je svedok, ja sam rekao, ovo će da pobedi. Jezivo, to je po meni jezivo, mislim, bez želje da nekom narušavam bilo kakva prava, ali to nije pravo, to je ludilo, to je nakaradno nešto. I onda je očigledno poenta na takvim manifestacijama da nakaza neka pobedi. Bez želje da nekome narušavam bilo kakva prava, mogu da izjavim da je pobedila nakaza. Reče čovek koga zovu Đuka. Kome se inače najviše svidao Baby Lazanja, ali samo zbog imena. Otvorio mu apetit, ali kad je čuo dakle je, zgrozio se. Ostajemo na Happy-u koji je očigledno danima cedio debatu o Eurosongu i vreme je sada da čujemo mišljenje lika koji se predstavlja kao teolog, a baš ne izgleda kao teolog. Naprotiv, izgleda kao da je pojeo teologa. Ako za ne, a ja sam teolog, studirao sam to. Dakle, jasno i glasno sam učio od mnogo učenih ljudi, gospođo Jasna, da ovakav pozdrav, sada ne mogu da zbog prstiju, dakle, kakav su imali na Euroviziji, da predstavlja satanski pozdrav. Da je to satanski pozdrav. Ovo je satanski pozdrav. Satanski pozdrav. Pa ne, brate, ovo je pozdrav Ronaldinho kada da gol. Ili kad nekom pokazuješ preko puta ulice. E, aj čujemo se pa idemo na neki obred, a? Ajde, javi se pa da prikoljem ovog jaca. Na groblju. Pa koji su vas to mnogo učeni ljudi na teologiji učili da se ovako pokazuje satanski pozdrav? Ko keba kad pokazuje srce? Ovo je satansko srce, ovako satanski pokazuju srce. Ako ništa drugo, bar smo u mogućnosti evo da našim gledalcima koji vole heavy metal ponudimo ovu sjajnu majicu. Sa prihod od prodaje ide za podršku mladim satanistima, naravno za ono najosnovnije tamnu odeću, pentagrame, naopake krstove, crni lak za nokte i kokošku. Nebitno za šta. I konačno, treći dan slave na Happy-u, sveti Belzebub i sve što niste znali o Eurosongu i demonima, a plašili ste se da pitate. Šta je u stvari bilo bitno? Euroviziju nema ko da gleda. I činjenica je da Euroviziju više niko ne gleda. Ne gledaju ljudi u onoj meri u kojoj je to bilo gledano pre nekoliko godina, pre deceniju, možda i više. To nije tačno. Naprotiv, ne da Euroviziju gledaju stotine miliona ljudi, nego se i mediji nakon Eurovizije nikad više nisu bavili Eurovizijom nego sad. Toliko o tome, a sada nakon satanskog pozdrava prelazimo na veštiči obred. Što se kaže, nemoj mi to razdvajati. Da li mislite da je zato u stvari i dozvoljena ova vrsta tog veštičijeg obreda? Jer ona u svom tekstu poziva demonske sile da budu vezane za vas dok slušate tu muziku. Ona vrši taj obred i na taj način vas vezuje za te demonske sile koje, ako ćemo da razgovaramo, postoje. Slažem se, demonske sile postoje i sada ćemo sa njima i da porazgovaramo. Tada, Đuka! Tada, teolog! I dobro, demonske sile i onda one šta? Kako rade? Ona sama za sebe kaže da je veštica. Dobro, veštice, možemo da razgovaramo i o tome. Ona je govorila neke reči koje su govorili crnci u Americi pre nekoliko hiljada godina, kada su u stvari pokušavali da se odupru ovih što su ih naselili. Ljudi, da nije možda demon ušao i u koleginicu? A demon koji je bežao sa časova istorije. Upao u loše društvo, demon nije išao u školu. Boga mi, ako počne da priča na latinskom, da zovemo popa. A ne, nije demon išao ni na latinski, kakav latinski.
I baš kao što su pre nekoliko hiljada godina crnci u Americi rekli šta ćemo mi ovde? Isto to zapitala se i gošća Happy-a, inače novinarka Informera. Ako se ovakav trend nastavi, ukoliko ovakvi nastupi budu na Eurovizijama, a hoće, zato što je iz godine u godinu sve lošiji kvalitet i sve, da kažemo, prolaze sve skandalozniji nastupi i pesme, ja zaista apelujem eto i na našu zemlju da onda više ne šaljemo naše predstavnike na jedno ovako takmičenje. I onda svi lepo na Beogradsko proleće. A ono skupo ko đavo. Kako mi se čini, koleginica iz Informera nikad nije bila na jednoj dobroj satanističkoj žurci. A jeste u Rosićima. To je pakao. Ali stvarno, ljudi, ukoliko bi nas odsustvo sa budućih Eurosongova spasilo ovakvog višednevnog ispiranja mozga i bljuvanja lažnog moralizma po televizijama, pa znate šta, možda stvarno i možemo bez Eurovizije. Uostalom, što reče neki treći lik u studiju... Dakle, poslednjih 10 godina Eurovizija više nema nikakav smisao. Eurovizija nema nikakav smisao, pa ako nam je već ovo bilo poslednje učešće, ajde bar da odemo u velikom stilu. Molim režiju da mi malo utuli svetla.